Ovo je prihvatni centar za migrante u Preševu. Za razliku od ranije, ovde nema masovnih dolazaka, ali se ipak broj migranata sa Bliskog istoka povećava. Imamo registrovane dolaske u prihvatni centar, ali ništa masovno, tako da konstantno dolaze. To su uglavnom ljudi koji su uhvaćeni u krijumčarenju ljudi od strane naše policije i vojske, uhvaćeni u dubini teritorije. Naravno, zatražili su svi azil i oni su upućeni u centar za azil, ali zbog nemogućnosti da ih centri za azil prime u Srbiji, pošto su prepuni, oni su upućeni ovde u Preševo. U prihvatnom centru trenutno borave 653 migranta. Od toga oko 200 maloletnih lica. Dolazim iz Iraka. U Srbiji sam stigao iz Turske preko Bugarske. Policija nas je uhvatila u Nišu, posle čega su nas prebacili u ovaj prihvatni centar. Cela porodica je ovde, nas 20, brat, sestra, deca. Do Turske smo stigli avionom. Od Turske do Bugarske bio je težak put. Spavali smo u šumi u planini, bilo je hladno. Put je trajao mesec dana do dolaska u Srbiju. Ja sam iz Iraka. Pripadam jezuitima, putujem 9 meseci. 7 meseci bila sam u Grčkoj. Tamo sam izgubila jedno dete. Bila sam trudna, porodila sam se, ali dete nije preživelo. Muž mi je u Nemačkoj. Ovde sam 2 meseca. Od Grčke do Srbije došli smo pešice, šumom preko planine. Putujem 9 meseci sa ženom i decom. Bio sam mesec dana u Turskoj, 6 meseci u Grčkoj, a evo poslednja 2 meseca u Srbiji. Jedemo po prihvatnim centrima. Nije loše. Budi para. Evo baš danas stigle su pare od neke organizacije. Tamo je loša situacija, zato smo ovde. Koliko imaš godina? 31. Šta očekuješ u Evropi? Očekujem da mi bude dobro tamo. Ljudi koji dolaze iz Afganistana znaju da tamo nije dobra situacija. Zato smo i tu. Problem je što Sirijci i ostali odlaze dalje, a Afganistanci nemaju gde. Naprimer, ja i moja porodica smo ovde 2 meseca. Neki migranti su otišli u Beograd, a mi smo ostali ovde i niko nije došao po nas. Odnos prema migrantima je human. Na to nas obavezuje i naša istorija i slična sudbina koju smo doživeli, ali i u takvoj situaciji državni interesi mora da se štite.